budno oko, snimilo je i lepu i ružnu sliku našeg grada. Fotografije koje su se našle u holu gradske kuće samo su izbor od nekoliko stotina koje je neformalna grupa NIFoto snimila tokom dva meseca trajanja projekta. NIFoto za sada čini četvoro mladih ljudi koji su ovim projektom želeli da pošalju jasnu poruku. Niš je naš grad i potrebno je učiniti sve da bi on bio lepši. Hteli smo malo da prikažemo neku našu svakodnevnicu koju ljudi zanemaruju iako prolaze pored ovih problema svaki dan. Mada i osim tih loših strana i nekih nedostataka u Nišu i uređenosti Niša smo prikazali neke malo bolje strane. Nije sve toliko crno, ipak ima malo i lepih stvari. Zajedno smo seli i odlučili koje su najbolje, koji imaju najbolju poruku, najbolju kompoziciju. Malo smo gledali neku umetničku stranu osim samo konkretnog problema. Partnerska organizacija u projektu Budno oko bila je Zeleni ključ, koja se već duži niz godina u našem gradu bavi problemima ekologije i zaštite životne sredine. Oni nisu hteli da svojim fotografijama i umetnošću deprimiraju gledaoce, već da ih podstaknu na uključivanje u rešenje i prevazilaženje problema, ali i da pokažu svoju umetnost preko fotografije kojom se bave i ima ovdje i lepih fotografije koje oslikavaju naš grad Niš. Izložba je otvorena u holu gradske kuće sa jasnim ciljem da se na probleme ukaže upravo onima koji imaju moć i da ih reše. Mladi ljudi su ovim fotografijama ukazali na probleme Niša, mi to znamo, ali na ovaj način želimo i da mlade ljude uključimo prvo da vidimo koji su to problemi, a onda i da rešimo. Sigurno ovi mladi ljudi imaće predloge i rešenja, mi ćemo da prihvatimo njihove predloge, a ujedno ćemo zajedničkim snagama rešiti i da ružna slika o gradu da ne bude takva, već da grad nam bude lepši, umiveniji i bolji za naredni period. Otvaranjem izložbe formalno je završen projekat Budno oko, ali su ovi mladi ljudi odlučili da to nije kraj njihovim aktivnostima, da na kreativan umetnički način skreću pažnju javnosti na sve što je lepo i ružno u našem gradu. To će nastaviti putem njihovog sajta.